online kladionica victory.rs. Nikad bolje igre. Pozdrav ljudi, idemo u Smederevo. Vaso Bakočević, Ogi Mićović, da imaće trening sa fudbalerima Smedereva, ne znam da li ste upućeni, Sale Mićović, Ogijev tata je trener, fudbalski trener Smedereva, tako da organizujem... I selektor mlade reprezentacije Srbije, ili tako? Da, da, da. A, Baki. A, šta imaš u klubu, a? Ja znam jesi kad bio u Smederevo. Mislim da jesam. A laž. Ali se ne mogu šeći. A laž. Normalno. Svako tri mjeseca nove naočare. Kačke je tvas da isti. Jel navikla mečka na ove puteve? Brate, nije ovo milo. Jel znate neki futboleve koji su igrali u Smederevu? Evo jedno pitanje. Dobro pitanje. Ne. Brate, ja sam prestao da pratim futbol. Slabo ja pratim domaću. Čekaj, koja je Liga Smederevo sad? Sad je druga. Druga. Nekad Sartid i Smederevo bio je prva, bio dobar klub. Kako? Sartid Smederevo je nekad igrao prvu ligu, igrao finale kupa onda. Marko Pantelić je to igrao. Eto viš, što je s Pantelićem je ovo? Što je s njim? Pa mislim da sam neki futbolski menadžer, neki funkcioner. Uživa, menadžera. Ogi, kako ti ne znaš futboleve, jer ti si iz futbolske porodice. Ajmo nas maraš, momka. Ogi, samo ono kotira ljudi. Ajmo nas maraš, momka, prebit ćete. Da ne prođem kovoj u finalu. Jo, brate, šta mu rekao? Evo ga, Smederevo. Kako je lud, brate. Dobro, nije ovo daleko od BG-a? Nije. Nije što. 45 minuta, a? Pa vidi, tebi je dovde Beograd zvanično. Samo da nismo, da nismo išli onim kozijim putem, još bolje bi bilo. Kad se budemo vraćali autoput. Autoput, ma je, bre, si lud. Nismo išli autoputom, neće psihva da plati puta vijem. Ja sam radoban, možda će pušten čeka da se okubaci. Samo je ne ubivać BMW-a. Vidi, ovo bolje da nisi pustio. A, vidi, da ti je dač. Gdje je Kali? Daj neku lopu na penal i da se šute neki penal. Ukra zadnja loža. Ima dime, aparat, 50 evra terapija. E, vidi ga, žive vidi. Dva sata dolaziš iz Beograda. Samo onaj put u bio je gospodin huligan, molim vas snimite ga, bio je po utakmicama pa je, pa on nas je doveo ovdje, zna sve, ali nas je vodio nekim kozijim putevima. Eso. Čekaj, tko mi brani? Pravi, baš golman ili? Aaaa. Šta vidi konobar da brani? Uzajbancija ima. Nisi što gojeno. Nismo, brate, kad smo gledali futbal, ono, februar, prošli. Moramo i da pohvalimo. Vasu, čekamo te cijel dan, brate, da te upoznamo. Ćao, brate. Nikola, kakav si, brate? Ćao. Vasu, on ima dobar aparat za terapiju. Ako brisa, gdje si ne, ono, ovdje loža. Loža ima. Valjda neće, gledo. Višo. Vikodice. Uje. Ćao. Jedna stavu ima problema zadnjo ložo, kad igram futbol. A on kad se bije, ne. Spojit ćemo. Kad se bije, dobar. Ja sam si ovira, šta? Ouuu, moj kamenčina je ovdje. Kali, ajde, ajde. Ugi, moraš ti da šutiraš, da imamo ko će više, ti... Ajde, brate, sad ćemo 5 od 5. Jel ovo on? Čekaj, ovo ti je prvi golman, jel? Jes.
Ne liči. Mislim što ne liči na gol. Išlišo. Malo je to za golmana, brate. Da znaš, branio za reprezentaciju. I nemaju poraz ni jedan ove sezone. Pa sad ovo nije za jebancije. 1,83 golmana. Kao Casillas. Dime, daj drugo ovome. Vidi kako je to. Ajde, Mićević, da imamo tebe. Možda li kao za letanje, kao Pogba? A čito to, čito to. Evo, evo, čekaj namo čovjeku kopač. Ovo se ne važi. Idi donesi kopač. Donesi kopač. Briši snimak, briši snimak. Jel ide u live ovo? Dobro je, dobro je, možemo. A live, mora to troku cura. Vidi. Padni, padni. Baci. Padni, kao krava. Ne trči po golu. Ako ovako nastaviš, ostaćemo do sutra. 0-5 će da budu. Koliko je 5 komada, evo? A jedan čubo, ne bi manj. Eto, zašto se bije. A daleko odavde, a? E, doktor, bravo, bravo. Dao mu 50 evra, brate. E, aj ti jednu na ovu stranu kreni, lebati, sve ti tu šutira, čitaj malo. Tamo mislim povjerit ću. A ja vas da isto. I je sad, sad te čitam. Vidiš što je on u reprezentaciji? A zamisli da ima rukavice. O ti onda, o? Još jednom. Još jedan, još jedan. Ajde, dajem još jedan, može. Hvati se, jedan. Dosta, ok. Evo, za trener, za Saleta. Evo ga odmah. Ajmo, ok. Takmice. E, ali imamo i mi jednog našeg borca, gdje će vas? Evo, ovo ti bivši borca. Dođi. Ovo je bivši borca, ozbilj. Ne znam ja vidim. Damo na ruku. Bivši borca. Talentovan si za ovo. Mađeg. Touch down! Misliš da je lako kad nas gledaš? A? Ja sam u Dritkuće. I dva si dao, isto ko ja. Ti si jedan dao? Dva. Jedan po sredini, jedan i dalje. Da se vidi ono, ovom deo ćemo najbolje da se vidi. Hajmo svi, hajde, svi da se kao. Imamo da učemo ovo. Imate da neću. Kome zvoni? Kolijek na uče. Ovo je sportski direktor. Ćao, pozdrav. Ja sam vas, dobro? U ponedljak, jel? Da, čizim. A, sva? Da, čizim na sredinu. Sale, čestitamo na odličnim rezultatima ove sezone. Hvala. Vi ste znači druga liga, jel? Hvala. Jesmo iz prva sreća. Možete mi sreći. Sreće. I za sada su neporaženi. I neporaženi za sada. Znaš šta radiš? Čudo. Top, top. Doći neđe kad bude utakmica. Obavezno, jer ovo što ovo je blizu je. Možemo od sledeću, od me i ovo. Obožavam, sve ih znam, te šampione, ali koga si komentarista od ovih šampiona? Jesam li ga hvalio ili sam ga pljuo? Nahvalio sam, ozbiljno sam ga hvalio. Boks goni šakama, to ja radim. Ne, pa čim ja sam ti opadio? Pa nije boli, pa sam samo ti pa da žive i hvala. Pa si ga način. Zlogo, brate, du. U kolima piču, a? Ajde, pratimo. E, daj smo vamo, a? Da. Ogi vs. Psiho, dva od penalima, to je 2 od 5. Vaš komentar. Beton. Mogu se bar 3 dati. Bukvalno, jebi. Onaj, ali šta ti je, brate? Deva. Zarđali smo. Tuđa noga, bukvalno. Igrali smo fudbal, nismo dano šutirali.
Posljednji put u balonu. A i ovaj golman kaže da je dobar da je bio prezentaciju, ono, tako da nije zemanci. Nije ni toliko loše kad pogledaš, brad. Može vas da gore, jel tako trokute? Normalno, ja ne bi ni jedan dao, reci možda. Ti si mi napravio stres, što me snima, znaš, kad su pale kamere se ja pogledam. Da, ti si baš inače poznat pod pritiskom da si... ne voliš kameru. Oni... E, sad je prava stajina se jede. Sada se masakriramo. Školačnik je pa. Gladan sam, brate, neću ja meč. Dobit ćete panči zbog onoga. Kako se zove, šta sam bio sa Q Staffom? Bakljava! Ogije, kako to je Čale, ozbiljan futbolski trener, a ti na MMA-u? Pa brate, ja sam bio ozbiljan futbaler dok se nisam povredio i... Jesi taman ko i ja. Kao taman ko vaso. Samo što mene nije niko nabao, nego su mene povredili, brate, i batalio, brate. I onda a gde si trenirao? Brate, trenirao sam u Čukaričkom, u Hajduku, svašta sam neki klubove izmenio i na kraju mi vaso rekao, brate, nema šta, moraš i ti na MMA, brate. Pa, normalno. De, se sviđaš ti kad si ja bio kod Ilke, s 11 godina tamo u Alfa Milu, kad si dolazio u Pioniru, brate, u Žeškoj? Sjećam se, sam dolazio par puta, ali ne mogu se. 11 godina si. Da, ja bio klinac, jedin. Ja se sjećam, ti dolaziš tamo, brate, ono, ti sad, kad te krenuo i to, brate. Šo? Jebot, Ilke vas da dobro vodio i trening. Jeste, top je radio se. Jer Ilke je onako picajzla za sve, onda on to pripremi sve i to, brate, kunem ti se, bomba. Mačak. Pozdrav za Ilke ovim putem. Treba Ilke da dođe ovdje na penale, on bi dao sigurno... Brate, levica bi se emnula. Ilke bi kopački ponao. Bukvalno. Ja isto ništa nisam imao, ovo je fast, samo 16-17 sati ne jedan i onda se masakiram. Ovo, zamislim, imao kondiciju trenera, 122 sata ne jedan. Ja idem, smrti je razred, evo što ste zadnjere dođe. Pošto imaš meč, normalno jedeš dijeta. Normalno, alo, normalno kad mi biramo kilažu, si lud. Ajde, ba će Kroata bira kilažu. Ej, vrati moj. Prijatno. Slatka. Slatko, ja sam jednu pojel, nisam mogao drugu. Jeli psihovi, mogu baklave u pipem. Normalno. Svaki dan po jedna. Panči, svaki dan kilo baklavi, opet ću tu se nam odbati. Nekaj se sreću mašina. Hvala Sale, vidimo se, čao. Samo baklave u pripreme, alo. Eh, gdje sad pričajte, ova navigacija ne pomaže. Lijevo pa desno, jel? Da. Tu ćemo dođemo posle meča. Kristal. Mi se kristališemo. Sjećaš se za Jankilu, Božo, kad sam uposlao, da je kristalno spreman za me. Aleksandar, kristal, Janković. E, vidimo što da su, majke ti. Imaš. E, puštite. Ja. Sad samo pravo i završavamo na Trgu Republike, znaš. Jel? Da. Niđe se ne skriće. Nigde. Psiho, svaka čast za mečku, bomb. Mora da pohvalim. Put. To je kurac, sad će se vozi tek, Bože. Samo lagan. Već ste smorila, a? Ljudi, ovo je bio vlog iz Smedereva, iz FK Smedereva, sa Ogijem i Vasom. Nadam se da vam se svideo. U penalima je bilo 2-2, nema pobjednika, tako da sparing će morati da odluči. 5! Penala po 2 smo dali, kakve smo mi čepanice. Sljedeći put 1-1, Viktorija igra. Ali dobro, bio je golman, bivše brzdativac. Je to Kaličanin onaj? Jeste, da, dobar golman. Samo nizak na golman, 1.84. On iz Čuke beš, jel tako? Ja mislim da jeste. To je realno za golmana Niško, bro. Nizak je poznat, top. A dobro. I di si je nizak? Za teškaš. Čekaj? I di si je nizak za teškaš? Živa istina. Pa izuva.